前后不像。Se ima karga, levu udari ako ništa. Ali vidi kako je pošlo tamo ispod krša. Ok. I ojter. Još mi je ostaća fluorokarbon, pa si mi jeva traha.
Ne, da je... Nema što sa čekanje. Samo imamo na krše, ne znam koliko. Ako mi tamo iza pođe, da je. Kad je obrnuo sam. Treba trenirat za ovo, ja. Si trenio kuk, ali daleko. Ako ništa, bar imat ću snimak. Sviđa mi se što ide gore po Porsche.
Jo, L'Oreal. Šta je to bila? Tek je sad shvatila da uvačim. Tu ostani. Si ogona doveo se skoro bio na... Je moguće među krša? Ja bih baš nikad. Pa sad da ti ne preveže kolat na ovaj kada. Kako se zove? Gdje je kamen? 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 Kako ćemo se? Ne znam gdje je kamen? Ja ga bupam na tijelja, mislim da je dva kamen. Što je ovo? Ja si je tek sad dobila ovaj. To je kamen, a? Nemaj se. Nemaj se, a što ćemo, vrati, dobro je. Dobro jutro je bilo, vrati, eto malo ću se. Dobro jutro je. Dobro. A nije, ne bi trebalo. Misli da nije ona se opuštila. Ti je sjetio po kamenja da je veš. A to, nije onda. Za ovo treba trening Ipak je okinula na seku neđe, Roki. Okinula neđe na seku.